evo iz Trstenika u Pirotu, prestonicu sira i krčkavalja, ali evo vi možete da ponudite Piroćancima nešto novo što ranije nismo probali. Pa tako je, mi nismo prvi put u Pirotu, ovo nam je druga po redu manifestacija pored pirotske peglane kobasice, naravno. Piroćanci su već imali priliku da degustiraju naše proizvode, tako da je utisak bio fantastičan i eto naša ponuda na pirotskom tržištu. Tako je, ima i divljenih sirova, ali ono što je posebno interesantno je ovaj ljubičasti sir sa vinom. Tako je, to je krčkavalj u vinu koji zri minimum 6 meseci u vinu i tako da dobije ljubičastu pigmentaciju, ljubičastu boju. Pa, zadovoljni ste organizacijom, ima dosta posetilaca ovde. Da, zadovoljni ste manifestacijom, posetilaca, ima dosta posetilaca kao što možemo da vidimo i nadamo se da će ih biti još. Tako je, vreme je poslužilo. Sir je od kravljeg mleka? Da, sir je čisto kravlje mleko. Trudimo se da uzimamo sa naših planina, sa Goča, gledećih planina. Dolazi nam i sa Kopaonika, tako da je sve prirodno, sveže i na slobodnoj ispaši. Možemo da kažemo da sve radimo na prirodnoj bazi.